dobrodošli u novi video. Danas snimim video onako u 6 ujutru jer sam se probudila ranije i pala mi je neka tema na pamet koju bih mogla sa vama da podelim i razmišljala sam zašto ne. Tako da ćete mi oprostiti što malo tiše pričam jer svi ostali spavaju. Mislim, ostali koji nisu na poslu. Tako da, hajde da pređemo na video. Verovatno ste videli i čuli da je Ana Bučević, dakle, da kažem, video kreator na YouTube-u, odlučila da obriše sve videe i da napravi novu aplikaciju i toliko mnogo ljudi i mnogo reakcija je bilo baš na to. Zašto i kako ona uradila to? Dosta različitih reakcija. Pa bih želela to malo onako da prokomentarišem sa vama. Ja znam da su neke moje drugarice nju slušale i da su mi baš preporučivale da je slušam. Međutim, ja nekako nikada nisam nju, da kažem, nisam bila verni fan, nisam slušala. Međutim, ovaj put me ovo zaista zaintrigiralo onako, jer sam razmišljala, dosta ljudi se buni, dosta ljudi reaguje na ovako nešto, znači da je ona ipak svašta nešto pričala i istražila sam malo onako u njoj, s obzirom da ona izbrisala sve videe, nisam mogla da baš protumačim sve i svašta. Ali videla sam zaista različite reakcije, pa me zanima da mi vi napišete koje su vaše reakcije, kako ste vi odreagovali kada ste videli ovo, šta vi mislite. Ja nekako imam podeljeno razmišljanje. Na jedan način razumem zašto je to ona uradila i ono što je rekla u svom videu, a to je da je želela jednostavno da ima svoje videe za sebe, a ne da ostaju na YouTube-u, i shvatila je kojom brzinom svetlosti YouTube može da joj oduzme videe i koliko to je nju zabolelo na neki način, jer to sve ne pripada njoj. Jer tako postavljeno u životu, tako su postavljeni jednostavno pravila da ti videi koji mi snimamo, koji možda vi snimate u budućnosti, ne pripadaju u potpunosti vama. Oni delimično pripadaju ljudima koji vas gledaju, delimično pripadaju samoj platformi. I sa te strane razumem onako duboko. Međutim, sa druge strane, ono što svi kažu, novac se tu pojavi u igri. Po mom mišljenju, ona je da je htjela mogla da napravi besplatnu aplikaciju, međutim nije. I tu novac igra ulogu. Da li mi možemo da se ljutimo na nju zato što je ona želela da jednostavno napravi aplikaciju do toga, na neki način zarađuje i da na takav vid prebaci sve to? Pa ne možemo da se ljutimo. Ona nije ni prva ni posljednja koja je tako nešto uradila. Međutim, da, nezgodno je to kada dajete sebe onako istinski i u potpunosti na besplatan način, iako YouTube nije besplatan, na besplatan način na tako nekoj platformi velikoj, a onda vam se to oduzme jednog dana. I sada kažu, gledala sam reakcije na sve to i kažu ljudi, ti videi ne pripadaju njoj, ne pripadaju nama, ono što ste vi pokupili od nje, to pripada vama. To znanje, to i dalje pripada vama i tako dalje. Ali da li je to tako? Da li je to tako? Kada vi imate, evo ja zamišljam da moja omiljena youtuberka obriše sve videe i kaže
ja uzimam novu platformu, ja ću sebe sad prebacim na moje aplikaciji i sam moj sadržaj i sve ono što sam ja kačila godinama besplatno ljudima na tacni davala, neće biti više tako. Da li mislite da bih ja platila da ponovno gledam ljubav? Vrlo verovatno ne. Kao i mnogi ljudi. Jer mnogi ljudi nisu u mogućnosti da plate tako nešto. Mnogi ljudi. I to je faktor koji se zanemaruje i koji ne žele svi da priznaju. Faktor novčani gdje mi nismo svi jednaki. Jednaki smo svi kada gledamo te videe, jednaki smo da kažemo, da podelimo mišljenje i tako dalje i tu smo nekako svi jednaki, tu smo svi na toj istoj platformi. Ali kada vi morate da date novac da biste bili tamo, i sad će neko reći, ali to nije veliki novac. Vi nikada ne znate za koga je neki novac veliki, a za nekoga nije veliki novac. I davati neku mesečnu preskripciju, odnosno subscribe-ovati se mesečno, to je veliki novac. To je veliki novac. I opet, s druge strane, ona nije ni prva ni posljednja koja tako nešto radi. Pa da li možemo na nju samo da se ljutimo? Ne. Ali, da li je to potez kojim je ona potencijalno mogla da izgubi veliki deo svoje publike? Mislim da da. Mislim da nije pametno. Mislim da je mogla da otvori svoju aplikaciju pored svojih videa i da tamo zadrži vide i tako dalje. Na kraju dana to je njen izbor i mi smo tu samo da poštujemo njen izbor. Tako da pišite, zanima me zaista vaše mišljenje i da li se slažete sa mnom da to igra više uloga u cijeloj toj priči ili je samo nešto jedno u pitanju. Baš me zanima, tako da pišite, a mi se vidimo u novom videu sa novom temom.